bekriju sve si pare popio. Popio si 3000 crni mora. Popio si 3000 crni mora. Ajde, idemo. Sitna kiša rosina celi dan i noć. Ja te čekam, dušo moja, da li ćeš mi doć? Ja te čekam, diko moja, da li ćeš mi doć? Da beremo grožđe, da pijemo vina. Ajde. Da te ljubim, dušo moja, baš u inat svima. Da te ljubim, dušo moja, baš u inat svima. E, valjda će baterija da drži još, da vam ispričam o srpskom svetom plesu posvećenom ptici orli. Kako dišem, sve mi se skuplja para na počinje i se ledi sve to. Pa, možda vama izgleda odbojno, šta radim to je tako. Kaže, bio Jovan Memedović, putešestio ova njegova veličanstvena, pozdravljam Jovana Memedovića, fantastičan jedan čovjek, veliki Srbin. I bio je dole negde na Uzbekistan. I tamo je snimao neke ljude tamo ne, po nekim vrletima, tamo neke šta znam ja, planinčine, bio zabiti, neke tamo se šeto. I snimi neke goštake koji su mu pokazali njihov tu nacionalni ples njihov. I taj ples je posvećen ptici orlu, znaš. I igra se tako što onaj čovjek stane, raširi obe ruke, vrti se u krug, onako hoda polako kao imitira let ptice, razumeš, tako. Ja kako sam to vidio, ljudi, ja sam odmah znao šta je. Gledaj sad ovu formu, znaš, sve kod nas to je, ovo to je sve grčko, tako pričaj. Ništa grčko nije, sve naše tamo kod njih. Samo čovjek treba da shvati kako ide, koje su to paralele, kako su oni to uzimali. Grci su u stvari Srbi koji su prestali da budu Srbi, najezdom ovih južnih plemena. Tako isto i u Italiju se desilo, tako isto i u Grčku i onda su... Evo vam šta je se desilo. U lektiri za šesti... O, evo je Efimija. U lektiri za šesti raze, ja mislim, čini mi se, sam čitao, piše da su carevi tamo u Grčkoj, s juga Grčke, u jednom momentu preselili neki narod, da bolje im je da živi tamo na sever, pa su ga preselili. To pisao, mislim da je udžbenik za šesti raze, možda to i sad piše. To sam nekad moja deca bila mala, pa sam tad to primetio. To je isto preseljenje kao što su se obe Čarnojevića, kao što je ljudi sa traktorima iz Krajine, kao što je se oba sa Kosova. E, to su takve se obe Srba bile. To su sve Srbi bili dole. Srbi sve tamo, Ostrava dole, Maksebre, Krit, sve to srpsko bilo. Neću sad ulazim u tome, to su već duboko, to ću da vam uvešćam kad vam kažem ko su Vikinzi. Moje viđenje toga ko su Vikinzi i to sve, to ću tada vam pričati. Dakle, sve tamo kod Grka je u stvari srpsko, samo što su oni promenili jezik. I sad oni tvrde da je kod njih Oros ili Horos, kako oni to zovu tamo, tako se kaže kod njih ples, to je ples. I da od te njihove, pošto mi Srbi imamo kolo, to je njihov ples tamo, naš. I onda ga imaju i Bugari, imaju ga i Srbi, imaju ga i Makedonci, imaju ga i Crnogorci, imaju ga i Krajišnici, ja mislim ovamo, svi ga ima, ali to je grčko, bre, znaš, tako oni tvrde. Jeste bilo sve dok nisam vidio Memedovića veličanstveno gore u tim zabitima Uzbekistana.
kako Crnogorci igraju oro. Oro je sveta ptica koja simboliše sunce, to da vam kažem. Znači, sunce je simbol svetlosti, Horus u egipatskoj mitologiji. Oni kažu, Horus ima sokolovu glavu. Pazite to, Horus ima sokolovu glavu. Jeste, dok ja nisam vidio da postoji nešto drugo što se zove sokar. Odmah sad u Wikipediju tamo. Sokar je htono božanstvo sokola, u stvari. Isto ima glavu sokola, ima. Znači, imaju sokola koji je htono božanstvo podzemnog sveta. A imaju i Horusa koji je orao, to je drugo, znači nije, nema istu glavu. Horus je orao, a Sokar je soko. Ko ne veruje, odmah ne proveri tamo. I, znači, orao, kako se igra orao? Crnogorci se penju jedni drugima na leđa, ljudi. Crnogorci, krajišnici, sve to. Raširaju ruke široko, oponašaju, kako skaču visoko, kao da lete. Znači, to je ples ptici orlu, posvećen ptici orlu. Našoj svetoj ptici orlu. Kažu nekad da su Srbi imali za svaku životinju poseban ples. Kaže, to znači ti delovi naše istorije, neki Srbi, da li su svi, da li neki, ali su imali, da bude, recimo, ko će probude medveda u sebi, oni su imali medveđi ples, ko će probude vuka u sebi, oni su imali vuči ples, a ko će da tako isto, ako će da orao, da polete, da bude sivi tići, sinji tići, kako se zove, sivi tići. Kao Crnogorci što su, e, oni igraju orao, skaču visoko, raširenih ruku i postanu tići. Viš ti kod mene kako je to objedinjeno u prezimenu. Meni je rekao jedan Crnogorac tu, kaže Vuče tiću, što meni prezime je Vučetić, Vuče tiću, malo vuče, a još manje tiću. Međutim, ja sad vidim šta je to. I vuk i ptica su objedinjeni u meni. Vuče tiću, malo vuk, a malo orao. Znaš, to je to. Vuk ti je ovde zemaljski deo gde se sukupljavaju svetlost i tama, ali okrenuti ka pravdi, ka duhovnosti, ka svetlost. Zmije je onaj donje, to ću pričati u drugoj priči, jednoj vrlo interesantnoj, kada objašnjavam šta je Trifun. Eto, to sam ja teo da vam kažem, dakle, oro, reč, ova grčka oros, dolazi od srpske reči oro, što znači orao, ili u prevodu ples svetoj ptici orlu kod Srba. Ovo, evo i Perunija. Zdravo, Perunija. Svi smo tu, još samo mi Makarije pali, ali on je u kući ostao zarobljen tamo. Nisam ga pustio, ovi su svi pušteni. Oni spavaju sa mnom u krevet, znaš, s četiri mačke spavam. Evo ovaj Dobromir, što sam juče dobio na poklon Boga. Na dar, u stvari, pardon, izvinjavam se, rekao sam da nije u redu da se priča poklon, nego dar. On još uvijek ne zna da ide sa mnom u šetnju, ali čim se malo navikne, ja verujem da će onda krene. Eto, to je to. Ništa, sve vas ljubi, voli vaš drvični mladinac. Lupite dole, subscribe, ko će još da me sluša, ko neće, s njim se vidim ko zna kad i ko zna gde. I obavezno mi pišite u komentarima vaša zapažanja, ako imate još nešto da dodate. Mnogo mi je bitno, jer zajedno možemo mnogo više da otkrijemo nego više glava su pametnije od jedne. I možemo čudo da napravimo, da se uzdignemo i ponovo osvetlimo kao pravi bogoljudi. Eto, to sam teo da vam kažem, pa se vidimo. Ajde ćemo.